Pues lindy, me da que se da en mi criterio y ya uso un skin. Ah, amor. Oh, ovo je bilo blizu. O ne. Uf. A, zarobljen sam. Najgore stvar to što mi baguje. Moram. Molim, jes nešto tamo. Čipsi. PewDiePie. Sara sta in PewDiePie. PewDiePie. Jej, sad će svi da se čude da su sa najpoznatijim youtuberom, da najpoznatiji youtuber igra. Ja si mi dozvolio da to ubijem. Svi su na ADLYT, zato što je on jako dobar drug. Raste sa subscriberima, ajmo da dođemo njemu do tih 200 subscribera, da bi i njemu i meni puno značilo. Uhvatit ću te, ne možeš ti da mi pobegneš, ipak možeš. Ne možeš ti PewDiePie-a. Niko ne može da ubije PewDiePie-a. Svi će da mi puste. Osim onih ljudi koji ne prate PewDiePie-a. It's a celebration. Em što će dobiti copyright, em što clickbaitujem. Sam ću dobiti copyright. To. Kako sam ja pametan. Au! Ala šećera. A
to uši slatko. Kako? Zabagovalo mi je. PewDiePie umro. E, ako hoćete da snimam na kompjuteru, predlažite u komentarima. A, šta mi se... šta mi se to desilo? Hvala što si se zabio u mene. Na malo tobu. Ipak si ti PewDiePie. Da i ja malo doznam. Da i ja puno doznam. Isto se... O maga, im si ti prvi na tabeli. A, nisam te gledao, sam da znaš. Uzao sam joystick mode, zato što mi je nekako lakše. Dobro, moram da se učim na joystick. Ne, nemoj da zarobiš PewDiePie-a. PewDiePie-u! Koliko ste? 7 minuta. Malo je to. Ako neko može doraditi to, napišite u komentarima. Da, naravno, super si. E, ako želite pozu video, subscribe i like. I morate da se subscribe-ujete na PewDiePie-a. Uglavnom ću vam pokazati. Ja sam mali, sitni PewDiePie. Čak i ako je PewDiePie star. Je. Neću još biti PewDiePie. Neću copyrightu, bre. Neću uopće copyright. Klasika malo. Copyright, copyright. Oh my. Oh my, kako? Zašto dobio? Zašto? Zašto? Gleda da ne treba da budem PewDiePie. Trebam da budem... Oj. Aj, aj, nazvao sam se PewDiePie, sad hoće se mi da ga ubiju. Oh my god! Nećeš ti PewDiePie-a, nećeš! Ostavit ću vam PewDiePie-a. Zato što ne želim da dobijem copyright. Hvala. Da. Svi hoće da me ubije. Zašto se čuje čak i ako sam gasio muziku? Ne, treba da se... ne. Neki...
YouTube. Tako ću se nazvati. Ne. Neki YouTuber. Kill all Turki and Muslims. Dobro je da ja nisam ni Turak, ni musliman. To je bilo to što se natiče ove epizode. Igrat ćemo još malo. Čekaj, hoću da pronađemo ono crveno. Ako ste igrali to, znate o čemu... Ako ste igrali Sliterio, znate o čemu pričam. Mogu ja samo ovako ni da ne držim ništa. Jej, našao sam. Ha ha ha.